kako izgleda naš jedan običan dan. Juče smo ostavili Laru kod Dejanine mame kod Sandre, tako da smo danas mi sami, međutim bez obzira da li smo sami ili ne, ja sam bukvalno isprogramiran da se budim rano, obično ustajem oko nekih 6 sati ujutru. Prva stvar koju uradim po ustajanju jeste da napravim sebi neki kofeinski napitak za energiju. U ovom slučaju je to bio Lift Off Max. Zatim Dejanu ostavim da spava malo duže, a ja se potrudim da ujutru odradim trening. Tako isto bude i kada je Lara sa nama, Lara uglavnom u to vreme spava kada se ja probudim, tako da ja iz kreveta prebacim onu ljulju koja je na podu i odem da odradim trening. Juče smo bukirali smeštaje za timski retreat poslovni koji ćemo imati u Vrnjačkoj banji i bukirali smo smeštaj za Stockholm u koji idemo krajem meseca. Također, Lara je bila na sistematskom pregledu kontrolno.